koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Kao što znate, emisija Balkanskom ulicom, emisija o trenucima sreće i tuge koji su obeležili nečiji život. Danas pričamo životnu priču na relaciji Priština-Beograd. Je li Priština ili neko drugo mesto? Lipljani kod Prištine. Lipljani kod Prištine, gospodin Radiša Trajković. Otkada niko nije tako najavio? Odano. Uglavnom Đani, si ženi. Uglavnom Đani. Trajkovići, Lipljane, šta ti prva asocijacija? Pa neko detinstvo moje koje sam prvo, ono, čuvao koze, prvo, znaš, ono, kući, svirao malo harmoniku, folkloru, nekom to nešto igrali, zezali se i onda sam ja jednom prilikom, nije bio pevač neki tu koji je trebao da peva na toj priredbi. Oni meni kao, hajde da pevaš, ja kremu. Kao, ne znam, ja da pevam, znaš. Ma kao, nemoj da se foliraš, kao nije došao ovaj, kao moraš da ustaneš, kaže da otpevaš makar jednu pesmu. Dobra. I evo še, kad se vidio neki narod, ono puno, dom kulture neki. Ja kao, nema šanse. Ako mogu, kao, uzmi, kada te prebijem. I ja krenu da pevam, znaš, bukvalno dok sam krenuo, znaš. Aha. I ovaj, vidim ja, ono, oni svi aplauz. Ja se, ono, opa, to je to. I onda, tako, dva, tri puta sam ja to... Ono, po tim prirodama pevo i već sam ja, ono, olovka i papir i već sam krenuo da pišem pesme, znaš. Čime se bavili mama i tata? Čali mi, ovaj, autobus vozio u Putniku, baš, ono, dugo je bio dobar vozač. Mama je bila prodavačica. Si bili strogi? Ja kažem, Kevi, kažem, koliko si mi, kažem, tukla. Znaš, ono, dar kad prođe, ako te ne dobiješ dva dana, prošlo dan bez veze. A ja kažem, šta ti radim sad? Molim. Pa vidiš kako se napravila čoveka od tebe, ona grbena. Tačno. Kako si bio u školu, đak? Kao đak sam najiskrenije do... Pošto sam pričao da su mi roditelji baš bili mnogo strogi. Kao đak sam do osmog razreda bio skroz odličan. Skroz odličan? Da. I to baš sam... Ne, u osmom razredu sam bio vrlo dobar. Jer sam već u osmom razredu počeo da pevam. Da pevaš. I onda sam, već kad sam krenuo u srednju muzičku školu u Prištini, i... Znači, pošto smo bilo nas jedno četvoro, petoro drenje, malo drenje naše, nije bilo toliko ljudi i nisu mogli da me ponavljaju. Znači, prva godina dovoljan, drugi dovoljan, znači, ja ne razmišljam, nije to što da ja ne, jednostavno radiš, zarađaš puno para i uopšte, ja ono, gledam puni džepove pare, ja samo čekam kad će se zvoni, zapalim. I sećam se u trećoj godini, baš da se nešto pokojno je do moju profesoricu Miru. Ona mi predavala 7 predmeta i ona kao šta radiš to? Ja bio na nekoj svadbi i krenuo one pare glavu na glavu da se ona staje. Na glavu na glavu. Znaš ono kao, znaš kako ide, kao zbog malera, znaš. I ona meni kao, što radiš to, pa brojem pare, kao brojem pare kuće, kao me, evi profesorici. A tad, mislim, nažalost, tako sam ispod džukila, eto, kad mogu da kažem za sebe. Ja kažem, eto, vidite, vi kako, ja zaradim za jedan dan koliko vi treba radite 2 meseca. I ona je to nju toliko pogodila, mislim, ja sam to ružno rekao i, znaš, ono, kad mi je bilo posle krivo, ma nema šanse i ponavlja mene Mira, znači... I neka je. I neka je. I neka te oborila. I sećam se, dolazim kući. Tad sam u Gračanici, Kosovskoj pevao tamo, ono baš pred Vidovdan je bilo, to i ja dolazim kući, pitan već Ali, kaže, kako si prošao školu? Moko je poponavljao se, nema veze, znaš, ono. Kaže, molim, šta si radio, koji je poponavljao se? Dlan, stari, dobri, ja kao ću da idemo iz kuće, neću da živim tu. Znaš, ono, mlad, šta sam ja znao, klina. Poštovali se roditelji, poštovalo se sve. Ti si mogao da sedneš, zedeš kada hoćeš za stolom. Tačno. A šta si svirao u muzičkoj? Klavir. Klavir? Da. Zamisli ja i klavir. Sedem i mi se sam svira klavir, ne vidim se. Stali smo dakle u Prištini, vreme srednje škole. Ajmo pauzu, neku tvoju pesmu koju vole ljudi. Hoćeš? Može. Ajde. Sad će oni da sipaju ovi moji gledaoci rakicu pred ručak i to je. Ajde, može. Nema me. Ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi, nema me. Znam ja dobro da sam kriv, i evo molim za
samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam i da priznam sve. Ne odlazi jer ja nemam život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. I samo ne govori da je kraj. Bravo, Ćani. Ja grešim ili sam u pravu? Malo sam probukao, prekladio. Dobro, pevao si, da ti kažem. Dobro, vi nedeljom, ti si, danas je nedelja, a sinoć si pevao u, da si pevao u Švajcarskoj. Da. Ko ti je dao nadimak Đani? A Đani mi je dao nadimak, pa i to je ovaj... Ja sam trebao se zvati Deni. Ja sam 94. izdao za RTS. Dobro. Ovaj, album i ovaj... Tad ono ko Radiša Trajković, kao... Mislim, meni to nije smetalo, danas ovaj... Kao ne, kao mora, kao neko ime zvučno, kao ti si ono, ono vidjeli se zvrk neki, ono, kao moramo, kaže, neko ime da ti ne damo drugo. I u kojem, dajte mi, ko ćete imati, baš me briga, ja samo razmišljam kad će ti izađe ploča. Kad će izađe ploča. Znači, samo kad izađe ploča, zovite. I sećam se na Kosovu dole, i zove mene Miša Mijetović, kaže, Burazeru, od danas se zoveš Deni. Deni. Deni, kao dobro, super. I ja kažem, Ćele, to je Kevićale, evo, sad sam zvali, kažem, iz RTS-a, kažem, dali su mi nadimak Deni. Kaže, Ćelavi, sretno bilo si, znaš, ono, sa srećom neka je. I ovaj, i slušaj, kad Keva, vidim Keva nervozna, vidim šeta levo, desno, pa sine, jel moraš baš da se zoveš Deni? A kažem, što da radim, kažem, ja ne biram, vidiš da mora tako kako su oni odlučili. A kažem, što fali Deni, mama? Pa znaš da ovaj komšija Voja, ker mu se zove Deni. Ajoj! Ker da nam se razmeje cijela ulica. Da imamo dva Denije u ulici, znaš kao. I onda ja više, kad je brate, oni, znaš, pošto sam tad ono Gianni Versace, ja to nosio. Aha, to je po Versace. Tu garderobu, te jakne, to sam ono. I onda oni kao Gianni, ma kad ne možeš, kad ne Kevi, može Gianni? Sine, vidiš kako ti lepše to ime, kada se to puta. I bila je opravo. I tako je to ostalo i onda, znaš kako... Evo, na Đani, onda ja došao s Kosova, gdje sam ranije otišao za Švicu, pevao u 92. treće sam ja već krenuo da radim pun gas. E, čekaj, u Prištini si živeo do kada? Do 92. Do 92. i onda si otišao? Za Švajcarsko. A što si otišao? Trbukom za kruhom. Ne, kako si tad razmišljao? Ja sam lepo sam radio na Kosovo i bilo je tako, ali... Znaš kad sam želeo, nisam želeo da budem, dostanem tamo, nešto nisam volao Kosovo i tako. Kapiram. Nego sam želeo da idem negde, da budem, da napravim karijeru i da zarađujem više i da se borim za to, ne ono. Bukvalno dole smo živjeli, znalo se toliko zaradiš, to ti je to. Ceo dan se pije po kafanama, uveče se peva i to bi, šta bi napravio od sebe, ništa. Na propalica klasična, da vodeš alkoholičari i tako dalje. I onda sam... Svarno otišao gore i to me je Goca Lazarević, ona me čula u Prizrenu, neki smo neki ispraće radili i ona je bila sa tim vlasnikom iz Švice mnogo dobra i ona meni kao, jel bi ti išao u Švajcarsko da pevaš? Ja kažem, odmah, da, odmah. Hajde, kada zvoću te sutra, mislim, ono, naš neko pevač je dobro, dobar si, dobro pevaš, ona kaže, gde će, ko će mene da zove, kažem, nema toga ništa, znaš. I vidi me, zvoni telefon, stara dobra Iskra kući, ono daš, i zvoni telefon, kao, dobro dan, kaže Miša ovde, i zovem iz Ciriha, god se preporučila tebe da dođeš da radiš, odem ja, kad su mene vidjeli, tad sam bio mršavi, jedno 20 kila, dete, ono, ukvarno, a ovi ljudi kod kojih sam radio, bokseri, znaš, sportisti, i baš ono, teška kategorija. Ja došao, da pijam tamo, oni ljudi, ovo je vidim za Jagodca, alo, kako si mi poslala, bre? Što si poslala od dete, nemoj krok? Meni, zašto pevaš ti, kremu? A jesu, ono, kremu, pa znam, brate. I sledećam se Ritam srca, orkestra Žika, Čira, Josa Đević. Ja, ono, odmorio se, naspao lepo, dva košuljice. Tad sam nosio košulje krvat, Nosio si tada.
A sada, pazi, kući nemam jedno delo. Znači, ne mogu, nema... Jesi li sad ćeš ti u Balkansku na RTS doći u odelo? Ali nemaš, ne mogu. Nemaš odelo? Nemam odelo. Nemaš čovek odelo, inače bi obukao. Obukao, ali sada radimo sudbinu. Nije sramota nemati. Sramota ne nositi. I ova, ja ono, bukvalno, da se dokažem kako sam pevač i to. Ja kad sam vrisna, ako ne mi se, ono, mlad, pun snage, sve. Gde ste ga našli? Ja sam, znaš, odmah ti skoražiš se, ono, kao je, tako, ali... I tu je, tu sam, jedno šest mjeseci sam radio tu i bukvalno sam, ono, cijela Evropa čula za mene i onda već su krenuli pozivi iz cijele Evrope se gaze odmah. Bukvalno, ajde kod nas, ajde, i odem za Frankfurt i tu ostavim. Pre nego što te zamolim da otpevaš još jednu svoju pesmu, tog dana kad si odlazio za Prištinu u srednju muzičku školu, gde si živao u Prištini? U Lipljanu sam ja živao. A ti si putovao? Ja sam autobusom putao, to je 15 km. Dobro. I oni kao, pa ranije si bio mršav. Sećam se, ono, stane autobus na početku Prištine, a škola mi je bila na kraj Prištine. Dobro. Znači, ja sam svaki dan pešačio po 7 km, po 8 km. Majke. 3,5 km, tamo 3,5. 7-8 kilo, tako. A kad si krenuo za Švajcarsku, ko te pratio? Niko sam. Kako si putao? Nije mi se mama pratila. Nije, pa šta će, brate. Ljubila. Oni su bili na Kosovu. Pazi se, znaš, ko svaka majka. Pazi se, sine, budi dobar. Oni znaju da sam ja čestit, da nema šanse, da bi pogrešio negde, da bi napravio neki problem u životu, da bi okaljio obraz roditeljima i porodici svima. Ali sam bio vredan i bukvalno sam to, ono, i onda kad dođeš kući, daš ono, si to, čim daš pare, već onda svi nasmijeni, svi veseli, znaš kako to ide. Čekaj da je došla ovde u studio, iako ja to nikad ne radim, tvoja supruga, i da sam je ja pitala koliko si voljena, šta bi ona rekla? Najviše na svijetu. Ja stvarno oslađujem se to, i ptice na grani znam da je volim, i stvarno imam najbolju ženu i divnu, i pravu majku, i hvala je na tome što mi... E se sećaš ti trenutka kad si je prvi put ugledao? Da. A u čemu je bila? Šta si prvo video? Oči? Oči, da. Imam i dan danas. Ja je zezan naš, oni su pošto imam sam baš imam zelene oči lepe. Jedno što mi se ne sviđa kod tebe oči. Odvratno se oči. Gde ste se upoznali? U Prištini. U Prištini. I sad me zaljubio, čim si je video? Jes, pa dobro, i poznavao sam ovako, ali... Onda sam je to, bukvalno kad sam baš dolazio tada iz Švice i tako, tako. Ono bi odnosio preko, znaš, ono tada ono kao auto, ja kao baja neki, znaš, ono... Ona gleda me neki čutiti, mali ne... Ali eto, hvala Bogu, izrodila mi troje zlatne dece i tu je bilo ceo život uz njih i... Barem onako, pa što ti ne radi žena? Dobro, ne radi, brate, jer ja sam taj, kod nas ta Kosovo, tako znaju, muškarci rade, žene ne da uživaju, nego da tu djecu lepo školuju, da ih vaspitaju da bude. Kako da vaspitavam dete, ne mogu preko telefona, odem po 20 dana, mjesec dana nisam kući. Šta da kada, ej, budi dobar u školu, nema kad ti nije na oko tu, onda ne možeš da ti da... A sad je uspjela sve da izgura, jeste? Sve. Sve. A reci mi, čije rođenje si najlepše i slavio? A znaš kako... Sinove ili čerke? Ne, sad ću ti reći. Miloš se rodio u Kragujevcu. Dobro. I sad je carski rez treba da se porodi. I sećam se, doktor je rekao kao dođe u četvrtak da se porodiš. Ja ono, bukvalno u četvrtak, to uveć su se spremno sve... Obezbedio muziku, sećam se do Kragujevca, Verica Šerifović, tamo to kod njega, u restoranu. Ja muziku, kažem, doktor, evo da se porodi. Doktor pregleda, kažem, ma ja, kao, neko se čeka, kaže. Još jedno 4-5 dana, kažem, ali ti mene kažem, doktor, kažem, ti mene kažem, što te izvidi, bre, valjda sam ja, kaže, ginekolog, ja znam ga treba. Ma kažem, brate, zakazao sam veselje večera, si normalno. Kažem, treba da idem preko za Nemačku, kažem, ma idi, kaže, ti, brate, ja ću ti porodim ženu. I tako sam ja ovaj bio u Hamburgu kad mi se Miloš rodio. Recimo, Marko se rodi u Parizu, drugi sin. Sećam se kad je ono prokleto bombardovao, što nas... 99. godine, šta ću, slađa stomak do zuba, trudna. Ja, vrate, mora da radim, potrošio novac, ne mora, mora da daš i mora i mojima, pošaljem na Kosovu, i sebi, i žena trudna. Znači, džabe, a kod nas nije bilo nikakvog posla. Kome do muzike, puca se na sve strane, na ludnic. Ja sećam se, odemo,
autobusom odem do Mađarske i drugovi tu i onda ja vidio, ne mogu sad svaki dan se dolazio vozom iz Beča, iz Beča dođem vozom, uvijem cijel dana je voza, krijemo, ono, zaradiš pare, kriješ, ovi lopovi po Mađarskoj ti ne pokradu pare, pa ti kad, ja kadem slađi, ajde kadem polako sa mnom za Mađarsku, pa da, da ti napravim neku vizu, da se porodiš negde preko, jer ti nemaš, nema ovde život, šta, gori zemlja cela. I ja napravim tu vizu i ono, razmišlja o deću, šta gore, da li će u Frankfurt, i onda se gleda kako je najbolje zbog deteta, zbog papira gore dole. I onda su mi kumovi živjeli u Parizu, Milanči i Sunčica, gde sam ja kod njih, bukvalno su nas primili kao najmilije. I zajedno smo živjeli u stanu, smo tu živjeli. I tamo se, u Parizu sam živao 7 mjeseci. Sedam? Znači, kao, brate, voliš Pariz, više mi Pariza. Znaš, kad mi, ono, bukvalno mi se smučilo sve. Znaš, kad sam željan kuće, željan da dođem na svoje. Mare se rodi tamo, kunem ti se, pa nije prošlo 5 dana, posle 5 dana kažem, stađi, aj ti se oporavi. I prvi avion, ja kažem, mora da radim, ljubav, i kažem, dosta je bilo zebanci. Ja se vratim, posle te svadbice radili, ona sletila u Budimpeštu, Čala otišla da je uzme i tu smo živjeli kao postanari sa 2 dece. Kao postanari? Da. U Beogradu? Pa ono, prvo sam, znaš, ako mi iz Kosova, prvo mora središ roditelji, pa posle... Oni izbjegli, vrte šta, da mu ih ostavim njih na ulicu, bukvalno da sam pomogu njima i onda sebi polako stanu. I onda su malo pazirali, pa onda dođe je džavo ovaj mali čerka. Čekaj, ona ima koliko sada, 13? Ko? Čerka. Sofija ima 13 godina. 13, ona je mezimica. Ona je to, ona je Beograđanka, kao što je segljaci... Čekaj, ona je Beograđanka. Da, da, savski vera, ona je prava, bravo. I? Šta se buniš? Ona daže, kad se svađa klinci, kao stari bilo, kao što ti se ljako, kao ti si rođen u Kragujevac. Čuti, kako se brata to da kažeš, tako. Nemena je tu, gospodin Trajković kad se rodio, te 1970... Drugi. Druge. Šta je još bilo važno? Grupa Kiss je održala svoj prvi koncert. Aju grupa je izdala svoj prvi LP. Si slušao ikad rock'n'roll? Jesi. Jesi, volao si. Dobro. Pa mislim, volao slušam. Ja se narodnjak volim to najviše, ali slušam sve. Tada smo svi gledali pozorište u kući i emitovala se školska serija Deče Neven. Naša mamica se potpuno promenila. Uskoro će početi da cvrkuće kao kanarinka. Ko se ne bi promenio? Drugarice Nikolajević, stigla vam je orhideja, 6. po redu. Jao, što je divna, vidi. Lepa je. Čini mi se da je ova najlepša. Jao, dire, koja li je ta budala što se na ovakvu skupoću tako razbacuje parama? Rodoljube, ima ljudi kojima novac nije sve na svetu. Koja serija si volao domaće da gledaš? Bolji život? Dolje, pa da, bio bolji život. Otpisani, seća se to. Pa sam gledao... Zbog Prleta? Pa i zbog jednog i drugog. Zbog Prleta i Tihije, što bi rekli. I onda sam... To sam milijardu puta već. Vidio kasete, vidio VHS. To sam se spartalo. Kup šampiona Evrope se tih godina održavao, odnosno 73. na Zvezdinom stadionu u Beogradu i bila je utakmica Ajax-Juventus. Smeš da se izjasniš za koga navijaš ili za Partizan, znaju svi da navijaš za Partizan. Šta će, znaš kako navijaš, kako ti Čale navija, znaš? Tačno, jeste. Kao, pa što navijaš za Partizan? Pa kao tata ti kaže, tata te vaspitava. Ko što kada vi vaspitavaš decu,
ali ja stvarno, znaš kako prijatelje u Zvezdi imam koje stvarno ono, igraju tamo. Sjećam se jednom prilikom, predno 7-8 godina, ne znam s kim je, sa nekim stranim timom igrala Zvezda. Aha. I mene, moj kum, kao kum, ajde imam ložu gore, hoćemo gledamo, ja stvarno obožavam. I futbol sam igrao mnogo, znači da nisam bio pevač, bio bi futbaler. I kada mi važi kumara, ja ono taksijem do autokomande, sjećam se 3/4 neke forme pantalonice i crna majica i huligani, vrate. Gde si bušao ti? Ja kažem, ti ne biš za Partizan? Kažem, jo, bre, ne biš za Zvezdu. Što nosiš crno? Pa kaj mu ubrano mi baba, brate? Ko te, bra, prije moj saučešće, znaš kao? Šta je bilo još na mene? Pa tada, to kao što rekao, otvorene su mnoge ustanove, Narodna biblioteka Srbije, Hala Pionir, Sportski centar 25. maja. Ej, tu nisam pevao Hala Pionir. Vaš dolazak na otvaranje ovog objekta bio je od samog početka njegove gradnje jedinstvena želja njegovih graditelja i omladine, onih kojima je namenjen. Centru smo dali ime 25. maj. I na taj način još jednom, dragi druže Tito, od srca i iskreno izrazili našu privrženost i ljubav prema vašoj ličnosti i delu. Ajmo još jednu pesmu, pa polako da finala emisije. Lutala si ko zna kuda, pa se meni vratila. Kao krčmar loše vino ljubav mi podvalila. A ja kao da te ne znam, kao da ti dugujem. Puštam te u život svoj i tvoje laži kupujem. Dođeš samo kada teško ti je, odavno ti ništa sveto nije. Suzu bi mi iz oka ukrala. Nemam snage da ti kažem, idi, da me ne voliš i slep to vidi. Ti me nikad i nisi volela. Dvije godine, 94. ga si objavio prvu ploču, izdanju PGP RTS-a. Je to odmah krenulo ili odmah su te dočekali ono sa sumnjama i tako? Nije najskrenije, zato što u to vreme Miša Mijatović nešto bio suspendovan sa strane RTS-a. I onda bukvalno su mi bojkotovali to, ceo taj projekat moj, gde sam čekao neku podršku i nažalost sad ispao sam tu žrtveno jagnje, znaš, što bi rekli. Ja ono emisijama, kakva emisija, ko ti radi album Miša, znaš da Miša nije znaš više. I bukvalno čekao tu 97. Tada mi je Kemiš radio ceo album. Kemiš radio, a Kemiš je bio direktor u PGP RTS. I kad je on stvarno od srca kao, ja kaže, ne mogu da dozvolim, kada vidim ti si kvalitetan pevač, kaže, tad se pojavilo ono ZAM i ono naš te kuće. I bukvalno ceo svijet je to gledao. Mislim, RTS je negledani, ja to znam, ali tu vrstu te muzike koje mi širimo i ne širimo, nego koju pevam, koju ljudi vole, uglavnom su gledali te emisije, ta ZAM i to. I sećam se, i on kada kaže, jesam ja ovaj PGP RTS, kaže, ti idi u ZAM. Bravo. Kaže, idi, kaže, brate, napravi pare, napravi karijeru. I sećam se, nikad ne mogu da zaboravim, sećam se, ja u ZAM tamo, ja pevo, ja ono, tek snimio, ja stalno pijem i tegu krivim. Ma to nije prošlo, ja, ali ono, ma to gori. I ono, šetao se tad po ZAM-u, i znaš, ono, bukvalno, šta pevo za 50 maraka pevo, znaš, ja vidim čiju ono pevači. Kobre pevo za 50 maraka? Ne, kažem, tada pevo ja za 50 maraka. Jesi pevo? Da. 50-100 maraka, pa toliko je bila dnevnica, kako što? Nisam znala. Pa majke ima. Sam mislila, tebi je odmah krenulo to stvarno. Pa radni pevač bio ja, koliko sam svadbi pevao iz šatora, da boga. I sećam se, ja to slušam kao nešto 3000 maraka, znaš, koliko je vikend 3000 maraka? I slušam, ja kući u Kragovicu, zvoni meni telefon, kaže, dobar dan, zovemo iz Austrije, za idući vikend za gostovanje. Ja kažem, ste slobodni? Naravno da jesam.
kaže, imaš vizu, kaže, mi imamo frisat nemačke papire, kaže, to nije problem. Kaže, koliko para? Ja kažem, 3000 maraka i avionska karta. Ja ono sam, kaže, nema nekih problema, kaže, okej. Okay. Ja spustim, makar neko mi laže, malo. Znači, ono, spustim, nisam ju za kontakt. Makar neko od ovih mojih iz Frankfurta, kažem, sad me neko, kažem, sad ono, pun gaz, ono, sve ima, ja kažem, mnogo sam možda rekao, znaš, ono, ja samo, kažem, sam trebao, kažem, dve, znaš, zove mene čovjek sutra opet, kaže, ja se tebi izvinjavam, ja ti nisam ostavio telefon, znaš, molim te, imaš moj telefon, reci mi kad dolaziš, kad te čekam, sve stoje po dogovoru, ako ćeš da ti pošaljemo novac unapred. Ja kažem, falim te, Bože, znaš, ono... Postojiš. Pa sreće moje, znaš, gurim se, znaš, kad ono... Kad daš, kad ceo život si namučeš, i dan danas radim i nije me sramota, i volim da, i lepo mi, znam kako će kad odbaram. Razbolim se. Ako svaki dan hiperaktiv radim, nikad nisam odio. Oni kada slađa pod morija, a mane, jesu si gladan, makar im nisam gladan, nego volim da radim, volim da kupim lepu garderobu, volim da kupim dobar auto, mora da radiš, brate moj, ne onči nije. Kad si kupio prvi dobar auto, to je redovno pitanje u emisiji. Prvi onako auto u Frankfurtu, sećam se, da je bio malo i ono, prvi kao da se nečemo, sećam se, jedno sedim mojim drugom, zajedno živjeli, oni radi obezbeđenje u Frankfurtu, ja i on, i tu da smo živjeli, i onda po cijel dan šetamo, ono što je to glavno, to je Mancela štrase, ta ulica, i tu je ono, bukvalno, ti automobili, to ono, bukvalno puni, oni celo, sve ono, koliko hoćeš, ono. I ja, on prolazim, on gleda, a on gleda, u razredu da mi je ovo Golfa dvice, ja gledam, kakav je Golfa dvice, ja gledam, je 190, ja ono, znaš, ono, i sećam se, ali gledaš, ono, 7000 maraka bio tada, ja pevao za 1500 maraka mesečno, znači, znaš ti, nego sam sreće imao tu sreću da uđem u krenu da pevam po tim romskim svadbama, a ti Romi su, Romi pravili svadbe radnim danima. Ja sam ono vikendom radio klasika, ono diskoteka, a radnim danima te svadbe. Ja ti tu uđem, brate, u mašinu, sećam se tad sa Šabanom, sam prvi put pevao i... Šabanom Šalićem. Da. I ovo je sa njim i onda on naš oko, jo, vidim, oni dobro peva, znaš, super, gore, dole, i onda ovi mene zagotive ti cigani, da sam njima pevao ceo i oni me zagotio. I onda svakom oko, brate, gde si idući vikend, kada bi tu? I tako sam u svadbe do svadbe pogađao, znaš, od sveću svadbu. Ja za dva meseca kupio 190, sećam se. Ja te kupio, oni ko treba da imam za pare, zaradim. Ja krenem, kakav pre pare, bilim ja kući tam sad na me vide, znaš. Koje boje? Crveni, na radost. Divno, divno. E, ali ima nešto što ti svih ovih godina, znači ako računamo 91. druge gde je krenula neka ozbiljnija karijera, pa do danas nedostaje. Nešto što nisi, a želeo bi. Šta ti nedostaje? Šta ti fali u životu? Pa najiskrenije, ništa mi ne fali. Ništa. Mislim, mnogo sam srećen čovjek, iskreno od srca, što imam zdravu decu, zdravu familiju, dobar krug tih mojih drugova i prijatelja s kojima se družim. Šta, brate, ne mogu da spavam u pet soba, brate, ko se straće mi sve to, imam auto, imam lep sat, imam lep život, dobru porodicu, sve imam, brate. Kaj slušaju, deca? Slušaj, brate. A kad vičeš? A retko kad vičeš, stvarno sam... Retko, a? Ja sam stvarno, do i Miloš i Marko su odrasli, znaš, i poštuju me, znaš, to ime što mi srce puno, znaš, ono, bukvalno, meni ne treba ništa, ja gledam slađi, šta će mi, brate, ovliki stan što živimo sad i to... Meni treba garsonjera, kada je ljubavno, i meni tebi, spavamo samo, pijem kafe, šta će, evo spavamo to, deca izvedeš na put, borimo se, oni su na fakultetu, sad studiraju. Studiraju bojica? Da. I gledam da ih školujem, da, što kažem, gledam da te napravim čovekom. I ako hoćeš da budeš kriminalac, evo ti si ne pišete, pa idi po ulici, pucaj, pa idi robijaj, idi, ono, bavaj se čime hoćeš, ti ćeš da ideš u zatvor. Ti želja ti donosim cigaru, zatvor, donosiš ti žele, ali nemaš ti potrebe da radiš to. I da smo bije, šta sam ja kriminalac, sam ja nije. Ja sam nekad imao problem sa zakonom, ja sam nikada u životu. Hvala dragom Bogu, sa svima sam super. Takav trek, da treba da odete vi, da sam ja neki kriminalac, pa da si uči od mene. Od mene ne može samo da naučiš da si dobar čovek, a i krivo mi što ne peva, iskreno ti kaže mi ovaj stari sin. Da, lepo peva. Mnogo lepo peva. Nego on sad, on se sedao pet sada na kompjutere da igra. A šta sad re? Kriminalistiku. Bravo. Bravo. Policajci, tatini. A trenutak najveće sreće u životu? O svi koje si imao, ima neke? Najveće sreće, ali najiskrenije je kad mi se Sofija rodila. Sofija? Tad sam plako, jeco, znači, od sreće.
Ono, bukvalno naš nosi ono, muškarci, ali seća se kad sam dobio, četiri dana smo se provodili. Znači, znaš, kad ovi, kad je slađa, kad si lud, bre, mi smo teli da iz... ukrademo iz bolnice, znaš, trubači dole, dođe Murija, juri nas, ba ide, vrat. A de, kad se ona rodila nekako, da li smo mi u suštini, mi Trajkovići, recimo, uglavnom se rađuje samo muška deca. Aha. I ona, redko kad ono, i ona, gde ova kad se rodila. Ma idi mi, to sam skačen, znači. Znači, kad se rodila Sofija, a trenutak najveće tuge? Pa tuga, iskreno tuga, kad smo ono, otišli s Kosova, najiskreno. Sjeća se tog dana? Pa znam, ono, kad su moji napuštali tamo, kad su napuštali Kosovo, znaš, plače majka, plače, znaš, žaoti, znaš, to ti nešto, i dedovina, sve ti ostalo dole. Mada mi još kuće tamo i nismo ni prodali tamo i dan danas odemo ponekad, ali šta ćeš, kad se ne živi u toj kući, kad sam ušao u kuću, zadnju, pre jednu par godina ovaj klinici kao će, ajde vidimo gde se rodio, ja i oni povedemo i odemo Gračanicu, Lipljan kod mene, gledaš ono, nema da ono kuće propala, kad niko ne živi, imali smo lepe kuće, sve to, ali to se ispucali zidovi, to je se, vlaga, sve ono, šta ćeš, to bi bilo najteže, neskrije. Tad, spako, jesi. A kako nismo, znaš, da dođeš kući i vidiš majka plače. Sjeća se, mi svi smo u Kragovicu bili i onda gledamo ono i od strica deca i to 20 dece u kući, šta će lonac i kuva ovoliki da se jede, ali što kažu, kad je sloga u kući, nije i 50 euro da žive. Što kaže, kad ima za jedan za tanjer, ima i za dva. Znači, to nije, nego što kažu danas, ova deca naša poludala načisto, znaš. Ne, još to si mi spremi, ovo ne mogu da nisi podgleda. Daj suši. Ja sjećam, moja baba je postila sredom i petkom. I ono, stare žene kod nas, založiš pored i baba ujutru pasulj se kuva sreda, petak. Ona ostavi za sebe posno, pošto posti. I to se zna, znači, ubio nas pasulju, znači, od ujutru do večer. Sreda, petak i ode neki drugovi kao... Jedan drug kao, te bra, dođi sulj, pa nisi jeo takav. Ja slušaj, dolazim ja u restoran, kada da mi jedan biftek, krem srednje pečan i grilovano poroće. Kaže, te bra, sulj, pa krem burazer, ovdje mi došlo sulj, pa krem... Dovoljno, za ceo život. Pa krem zdravlja, krem prezrao sam, krem ne mogu. Jesu mama i tata nekad gledali taki tvoj nastup, koncert? Pa evo sad su ovaj... Si bili u areni? Sad, da, kako nisam. Stvarno? Jo, sad sam se slatko nasmijao kada ovaj, sad su u areni, srećna, majka, ponosno. Ja ona zaginao sa ovim mojim ludacima. I ovaj, i sad budi se keva moja i zagrila slađu. Ti mi više nisi znajka. Šta bi? Kada slađu, što blagice što sam? Ti mi nisi znajka, ti si mi od danas čerka. Znaš, i slušaj, kajem, o, pa dobio sam sestru, nisam znao. Ja kada mi moram nađem ženu za da se, pošto imam sestru koji... Ono, ne bude ti bada. Neću više ništa te pitam. Još jednu pesmu za gledalce emisije Balkanskom ulicom. I hvala ti što si bio gost. Hvala tebe, sta. Ja sam bila naporna, teška žena. Top. Top, a? Kao i uvijek. Dobro. Hvala, neku lepu za kraj. Poštovani gledalci, vidimo se naredne nedelje, 12:30. I sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripada sva. Sanjao sam to i molio nebo da me ne budi zna. Sad odlazim pod prozore tvoje, da ugledam te samo na tren, da ogrejem dušu, da oteram tugu, da ko sam i ostavljem. Nisam našao mir, ni sa jednom od sto, samo dublji je bir, što me vuče na dno. Sve mi tvoje nedostaje, od kad se bez tebe budim, sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne poludim. Sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje. Sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se, milo moje.